Utapanje predstavlja treći vodeći uzrok smrti od povreda u svetu u svim uzrasnim kategorijama. Podaci pokazuju da na kupalištima širom Srbije svake letnje sezone strada i do 150 kupača. A u toku letnje sezone pojačane su kontrole na svim kupalištima i koja pravila moraju da se poštuju na vodi? Da li je recimo tačno da su muškarci u većem riziku od utapanja? To su samo neka od pitanja za Kristinu Miladinović iz Udruženja Spasilaca Srbije. Ona je naša gošća. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Soki, izvoli prvo pitanje. Ajde, da račistim. Ovi mi počeli emisiju. Dakle, meni ovih 150 leti da se u Srbiji podavi ljudi... Ovo nije za smeh, ja sam... Nije, ali to mi je preterana brojka. Da li postoje precizni podaci i statistika? Tako je, nažalost, ne postoji, da kažemo, jasna statistika koji je broj utopljenih osoba. Nažalost, ne postoji ni, da kažemo, period kad kažemo početak letnje sezone. Najčešće su situacije kad imamo utapanja upravo taj period pred samu letnju sezonu, odnosno pred samo zvanično otvaranje samih kupališta. Znate li razlog zašto ne postoji sezona? Zato što kako se ti ljudi se evidentiraju, kako da kažem, to nije ono prirodna smrt. Tako je, da, ali nažalost ljudi olako shvate taj boravak na vodi i pojavom prvog sunca žele da se opuste, odnosno da rekreiraju na vodi. Tu smo mi Srbi poznati po tome. Ko će prvi da se kupa na Adi. Tako je. Pa, ali gde se ti ljudi utope? Na nekim divljim plažama? Ako neko se utopi na zvaničnim kupalištima, pa nemoguće da ni taj nije evidentiran. Imamo podatak, tako je. Upravo su to situacije kad imamo utapanja na tim nekim, mi to zovemo divlja kupališta, odnosno kupališta koje imaju neuređenu infrastrukturu. I nemaju spasioce kontrole. Tako je, odnosno nemaju obezbeđenu spasilačku službu, redarsku službu, službu hitne pomoći, koji predstavljaju neki minimum da bi boravak na samoj vodi bio bezbedan. Kažete mi, da li je moguće da, naišli smo ovde na podatak, da mladi od 30 godina ne znaju da plivaju? Tako je, veliki broj ljudi generalno i misli da zna tehniku plivanja, a da u stvari predstavlja veliki problem za, kažemo, same spasioce. Nažalost, plivanje negde nije osnovna kultura, što ja smatram da bi, po mom mišljenju, trebalo da bude svih nas. A ti su najgori što misle da znaju, a u stvari ne znaju. Ovi što uopšte ne znaju, oni su sigurni. Tako je, tako je. A ja sad nam kažete nešto o vašem pozivu, o spasiocu. Mi znamo to ovako, laički, ali nije to baš tako prosto. Slika spasioca mislim da je negde skroz pogrešna u našem svetu, gde ljudi misle da mi tu sedimo i da jedemo sladoled, sunčamo se, momci gledaju devojke i tako dalje. Ali iskren da budem, ja sam primetio i te slučajeve negde. Tako je, nažalost, u svakom poslu... Ima izuzetak. Tako, ima loših primjera. Pa dobro, izvini, ali najbolje rade, najbolje za njih da nemaju posla. Najbolje, pa dobro. Tako je. Ne moraju da jedu sladoled, bolje ne gledaju. Naš najvažniji deo posla jeste da vršimo mere prevencije. Dakle, ako dođemo u situaciju da mi moramo da reagujemo, odnosno da intervenišemo, propustili smo jedan veliki deo našeg posla, a to su upravo mere prevencije. Naš dan se sastoji u tome da mi 10 sati sedimo na suncu i da pružamo sve neke edukativne, odnosno informativne mere s kojima ćemo ljude upozoriti, odnosno pripremiti za njihov boravak na vodi i učiniti da sam boravak bude sve vreme bezbedno, odnosno na najvišem mogućem nivou. Mi to cenimo, a vi nama recite, ko su najugroženiji kupači? Svi oni koji olako shvataju sam boravak na vodi. Mislim da negde ljudi nemaju razvijenu svest koji su to sve neke rizici koji mogu da dovedu do nekih, ne samo utapanja, nego i drugih nekih intervencija, odnosno dešavanja. Od starosnih godina pa do, kada pričamo, na primjer, o deci, gde roditelji olako shvataju da, recimo, deti ima šlauf i da je on bezbedan u vodi. To su oni mišići i to. Tako je, tako je. Da oni su to stavili detetu na ruke, na stomak i da misle da njihovo dete je bezbedno, da oni mogu slobodno da sede sa strane i piju kafu. Da imamo najčešće dete u tim situacijama lako sklizneni, šta je šlauf, može da potone. Specifične su situacije kada se dete utapa jer on nema razvijenu svest da doziva u pomoć. Već jednostavno dete tone kao kamen. A kako to niko ne primeti okolo ako roditelji ne paze?
tu su naravno spasilačke službe koje imaju obavezu da to primete, ali okolo ljudi svi negdje uživaju u svojoj nekoj zabavi, uočiti tako nešto je stvarno sreće. A bio je sinoć je bila jedna vez baš u Egiptu, ali valjda se sve srećno završilo. Kako pomoći, recimo, objasnite nam postupak, vidite, spasilac vidi da je neko u krizi, da tako kažemo. Ili neki ljudi dozivaju pomoć i tako dalje. Kako vi tada reagujete? Svaki spasilac prolazi pre samog angažovanja, prolazi obuku stručnog osposobljavanja za sam posao spasioca na vodi. Dakle, mi kroz samu obuku prolazimo neke tehničke elemente koji predstavljaju rad sa opremom i bez opreme. U zavisnosti od situacije koja se događa u vodi, reagujemo da li ćemo skočiti sa opremom ili ćemo bez opreme, zavisi od mnogo faktora koji se dešavaju u vodi. Zbog čega? Telo koje se utapa prolazi kroz nekih 5 faza utapanja. E, to nam objasnite. 5 faza utapanja znači da samo organizam, znači imamo prve 2 faze koje se dešavaju iznad površine vode, odnosno osoba koja je svesna. U toj situaciji kada spasilac prilazi u topljeniku, jako je važno, ne samo spasilac, bilo koja je osoba da priđe, ne sme da dođe direktan kontakt lice u lice sa utopljenikom. Zašto? Pogotovo u toj drugoj fazi dolazi do prevelikog adrenalina, mišićnog tonusa, ubrzanog srčanog rada, gdje jednostavno i da ste najrođeniji brat, a da želite da pomognete osobi, ta osoba vas ne vidi tako. Ona jednostavno se bori za život i želi da se popne na nešto kako bi udahnula. Hoćete da kažete da otežava posao spasiocu? Tako je vrlo. I vrlo lako može da ugrozi samog spasioca. Od pozadnje. Tako je. Tako je. Ukoliko imamo opremu, imamo mogućnost da priđemo sa opremom, ali ukoliko nemamo, obavezno je prilazak sa leđa. Dobro, gde je za vas, ajde da kažem, teže da radite? Na rekama, jezerima, bazenima, jel pretpostavljam, pošto Srbija nema more, to su nekakva radna mesta. Pa po nekom svom iskustvu mogu da vam kažem da nigde nije lakše. Naš posao jeste da pružimo sve mere kako ne bi došlo do neke intervencije. Ukoliko dođe do intervencije, svi smo mi dovoljno obučeni da reagujemo i u bazenu i na nekoj otvorenoj vodi. Tako da, u suštini, naš posao je isti gdje god radili. A što nije teže na reci? Pa mogu biti teži uslovi u vidu plivanja, recimo, ili neke sad situacije koje se okolo dešava, ali, kažem, svi negde prolazimo tu obuku i svi smo spremni za tako nešto. Da li plivali u bazenu ili na otvorenoj vodi, dovoljno smo spremni da reagujemo dobro. Kažite mi, zašto smo mi muškarci ugroženi? Ne bih želela da razvijam, da pravim razliku između muškaraca i žena, ali mogu reći da su žene negdje... Ali to kaže statistika. Žene su negdje obazrivije. Muškarci često žele eto da se dokažu, recimo imamo to dokazivanje u društvu, gdje se možda plaše da pokažu da ne znaju, da plivaju, da kažu, ili žele da precene, odnosno ne žele, nego jednostavno... Svoje sposobnosti. Tako je. Žele da otplivaju više nego što su spremni. A to imamo najčešće situacije kada upravo su muškarci ti koji su željni tog nekog dokazivanja. A i češće vole, koliko ja znam, bar po sebi da skaču. Da, ne treba skakati na glavu, to je jedno od pravila. Ne treba skakati uopšte, zašto? Sama zabrana skakanja ne predstavlja nama nešto zbog čega mi želimo da nekome uskratimo neko zadovoljstvo na vodi. Skakanje u bazen predstavlja nagli skok, odnosno šta znači to? A tamo i zabranjeno skakanje. Tako je, zabranjeno. Tako je. Pre svega, to je neka nagla promjena temperature. Znači, naša temperatura tela ima 36 stepeni, mi treba da uskočimo u vodu koja je nekih 10 stepeni manje, 23-4 stepeni ima temperatura, gdje jednostavno to predstavlja šok za organizam. Iz tog nekog prvog razloga je zabranjeno skakanje. Također, skakanje predstavlja skok gdje možete nekome skočiti na glavu, da neko može da roni, da neko nije video. Dakle, niz je nekih situacija koje mogu da nastanu iz tog nekog običnog skoka. Pa dobro, ali ima bazena gdje je dozvoljeno skakanje? Ima. Oni koji imaju skakonice ugrađene. Ima ti koji imaju skakonice, tako, ali to su... Normalno, to je bezbedno skakanje, tu sigurno ne puštaju da neko pliva ispod ili roni. Tako, ali to je sve nešto što je dodatno obezbeđeno u određenom periodu i nije dozvoljeno skakanje za sve. Jel ne smemo da precenjujemo svoje mogućnosti, to ste rekli? Tako je. To je jedan od uzroka koji mogu dovesti do utapanja. Dobro, a ovi koji ne znaju da plivaju, ulaze u vodu, šta se tu dešava, koji su tu savjeti, da li moraju da imaju pratnju i tako dalje.
kada pričamo o starijim osobama, ono što treba da, čega treba da budu svesni jeste upravo to. Ne treba da precenjuju svoje sposobnosti i ne treba da se dokazuju društvu. Nije sramota reći da se ne zna da se kriju. Zašto je to sramota? Tako je. Ne treba dovesti sebe u situaciju da ugrožavamo život da bismo se nekome dokazali. Savet za neplivače jeste da naravno ne idu u dubinu. Znači, ako je punoletna osoba, ona može biti u bazenu, ali držeći se za ivicu i na taj neki način sebe osvežavati, da vrši tu rekreaciju, ali neko kupanje, odnosno da pokušava da pliva, ako ne zna da pliva, naravno nema smisla. Ali sad, ko ne zna da pliva? Šta je to biti plivač? Je li plivač onaj koji zna da se održava na vodi? Ili je plivač samo onaj koji može da se kreće od tačke A do tačke B? To je dobro pitanje. Tako je. I upravo je to problem s kojim se mi često susrećemo. Najčešće imamo problem sa roditeljima gde oni kažu moje dete zna da pliva, ide u školicu plivanja. I možete videti dete koje donekle može da pliva. Ali onog trenutka kad on stane na sredini bazena, on ne može sam da se održava. Upravo je to problem koji mi imamo sa roditeljima gde ne možemo da im pojasnimo da nije dovoljno da neko poznaje samo tehnike plivanja, već da mora i samostalno da se održava na vodi. Siguran sam da nisi znao za ovaj podatak, a vas moram da pitam. Nisam ni ja čuo za to. Kakvo je to suvo utapanje? Suvo utapanje jeste kada se... Znači, nije u vodi. Suvo utapanje. Može se dogoditi u vodi, ali to je usled grčenja mišića, odnosno laringsa, gde dolazi do zatvaranja samog disanog puteva. Aha, vi ste ga izvadili iz vode. Tako je. Ne, može i u vodi da se dogodi suvo utapanje. Samo jednostavno dolazi do tog grča u laringsu, gde jednostavno ne može ništa da prolazi, ni sam vazduh. Osoba može da izgubi svest i samim tim gubitkom svesti dolazi do opuštanja laringsa i u tom trenutku će opet doći do ulaska vode u disane puteve i samog utapanja. Samo još kratko, na kraju smo. Ipak i najboljeg plivača možda uhvati grč. Tako je. Šta tad da se radi? Grč je također jedan od uzroka koji mogu dovesti do utapanja, ali to nije stvar koje ljudi trebaju da se boje. Prvo što kažemo jeste da osoba mora biti pribrana. U bilo kojoj situaciji. Znači, naprimjer, sam mit da toga da se osoba utopila zbog toga što je povukla trava. Ne može trava da povuče. Niti se ona utopila zato što je grč uhvatio. Već osoba u tim trenucima ima veliku dozu straha, panike, koje mogu dovesti dalje do pogoršanja same situacije. Ono što savjetujemo jeste da budu pribrani, da udahnu, okrenu se na leđa ili da pozovu pomoć koja će im stručno pomoći ili da pokušaju blagim pokretima da dođu do ivice bazena ili same obale. Vreme nam ističe, neka bude što više plivača, ali što manje utapanja. Nadamo se. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam puno na gostovanju.